uspjela da jedem, a dobila sam samo jednu picu. Šteta. Jadna ti. Dobro je što sam ja dobila mnogo više. Ti? To još nisi vidjela moju kulu. Vidi, dobila sam najviše. Ova kula je skoro do neba. Ali prva jede ona koja je imala najmanje sreće. Mislim, Dijana. Dosta, to uopšte nije smešno. I bez vas znam da ću prva da jedem. Drago mi je zbog toga. Iako imam samo jednu picu i dalje ukusna i topla. Gledajte kako se sir razvlači. Lepota. Oduševljena sam. Hej, pazi gdje bacaš smeće. Kakve to veze ima? Bitno je da mi je ukusno. Prestani, dosta. Gotovo, iznervirala si me. Jesi li odlučila da bacaš kore u mene? Imam i ja za tebe. Dok vi ste smešni i samo mene niko ne dira. Uzgred, vreme je da pojedem svoju picu. O da, Dijana, upravo si, pizza je divna. Znam, smislila sam kako da je pojedem, a da ne isprljam ruke. Saviću je kao rolnu. Sad je ukusno i zgodno. Kako lepo jedeš. Pogledajte, sad ću da vam pokažem kako najbrže pojesti picu. Šta mislite? To je super, jel da? Wow, nisam mislila da toliko pice može stati u usta jedne osobe. Naravno da može. Šta više, ovako se može pojesti nekoliko pica za redom. Ja ovo nisam očekivala. Šta sad da radim? Ma daj, ne brini. Sad je sva tvoja pizza postala naša. Moći ćemo da je probamo, zar to nije cool? Gdje su moje pizze? Zar vas nije sramota? Samo ste ih ukrali, lopove. Nemoj da se dereš. Jako smo gladni. Konačno je došlo vreme da ja probam svoju picu. Toliko dugo sam čekala to. Jao, kula se srušila. Tako je, ali to nije obična kula, već mnogo ukusna. O, kobasica je ostala. Samo jedan tik-tak? Jednom bombonom se sigurno neću najesti. Ja imam celu kutiju. Vidiš šta je Dijana dobila? Da, pogledajte šta imam. Dobila sam najveće pakovanje tik-taka. To je tako cool. Ali prva jede Lili. Znam, moj tik-tak je sa ukusom kole, a Coca-Colu jako volim. Ukusno je, ali vrlo malo. Mary, sad je tvoj red. To, uvek sam spremna da pojedem nešto ukusno. Šta je to? Zašto bombone ne ispadaju? Hajde, brzo kod mene usta. Mary izgubila svoje bombone. Nije tačno. Neka su na stolu, ali i dalje se mogu jesti. Uvući ću ih kroz slamčicu. Oduševljena sam. Dijana, ostala si samo ti. Odlično, napokon mogu probati svoj tik-tak. Kako je ukusno? Oduševljena sam. Verujemo ti. Hoćeš možda i nama dati malo? Pogledaj koliko imaš. Da vam dam. Šta još? Tik-tak je predobar da bi ga nekome dala. Jao, tačno. Imam ideju kako da ukradem barem jednu kutiju od Dijane. Ako pružim ruku s ove strane, ona to sigurno neće primetiti. Mary, stavljaj ruku, sad ćemo jesti tik-tak. Hej, odakle vam tik-tak? A to su moje bombone. Gotovi ste. Pazite se, sad će biti slatka pucnjeva. Eto vam. Prestani, dosta. Molimo te. Znaćete kako da mi kradete slatkiše?
Čekaj, pa ona puca u nas bombonama. Možemo ih hvatati uz tima i jesti? Kako se odmah nisam sjetila toga? To je genijalna ideja. Eto vam još. Jao, izgleda da nema više bombona. Šta sad da jedem? A mi smo siti. Hvala ti puno. Jao, šta će mi toliko belog luka? Razumete, ja sam dobila puno. Devojke, niste imali sreće. Dobro je što sam ja dobila najmanje. Ali i ti prva jedeš. Pa šta? Mislim da ću brzo završiti s tim. Samo treba da ga oljuštim. Ljuska ne sme da se jede. Jao, to si dobro izmislila. Nego šta ste mislili? Ostalo ga je samo pojesti. O ne, neću to da jedem. Jao, šteta što nisi vidjela svoje lice. Znaš šta ti može pomoći? Presa. Mislim da će ti tako biti lakše pojesti beli luk. Ajde, Lilija, otvori usta. Pomoći ću ti i stedit ću ti beli luk pravo u tvoje usta. Neka, hvala, drugi put. Otvori usta. Ako ne otvoriš, ja ću ti pomoći. Ako ti se sviđa, je li ukosno? Ne, to je užasno. Ništa gore nisam jela u životu. Ups, izvinjavam se. Kakav smrad. Sad i mi moramo da mirišemo to. Lili, da ti ne smrdi iz usta kao iz kanalizacije, uzmi žvaku. Hvala, neće mi smetati. Da, pomogla je. Sad kao da nisam ni jela taj luk. Blago tebi, ti si već pojela beli luk, a ja tek moram. U stvari, što bi ga jela? On je tako lep. Biće mnogo bolje ako okačim na vrat i nosim ga kao ukras. Ne, po pravilima moraš ga pojesti. Hajde, prijatno. Nadala sam se da će vam se svidjeti ideja sa ogrlicom. Ti si jako zla, Dijana. Ali svejedno neću jesti beli luk. Imam bolju ideju. Da bih brzo očistila beli luk, treba ga staviti u čašu i dobro potresti. Tako će sva ljuska ostati tamo. I lako ću pojesti taj luk. Wow! Pogledajte, uspjela sam. Sad ga mogu probati. Fuj, da, Lili, slažem se, beli luk je veoma neprijatan. Osjećam se kao da sam pojela kantu za smeće. Upravo tako sad miriše u sobi. Ali nema veze, znam kako da se otarasim ovog mirisa. Osvježivač vazduha će nam pomoći. Ništa vam neće pomoći, sve dok mi smrdi uz usta. Prokletstvo, šta sad da radim? Tako je, a ako su tvoje usta kriva, onda moram njih poprskati. Eto ti. To je to, nema više osvježivača. Dobro, miris je nestao. Tako je, ne osjećam se više na beli luk, ali ukus je bio grozan. Dijana, sad je tvoj red da jedeš. Devojke, molim vas, mogu li da ne jedem to? Ne možeš, jedi, verujem u tebe. Nadam se da neću povratiti. Za sad se može podneti. Ipak sam jaka devojka, moram izdržati. Kakav užas. Odvratno je. Jao, pogledaj, jede ga sa ljuskom. Svaka čast. Ostalo je još malo. Moram izdržati. Pazi, gledaj gdje bacaš to. Sve leti pravo u nas. Baš me briga. Brine me samo što mi sad smrdi iz usta kao iz kante za smeće. Da, miris je užasan. Ali znam šta nam može pomoći. Moramo da začepimo izvor ovog mirisa i sve će biti u redu. Joj, ne mogu da dišem. U pomoć. Nadam se da je živa. Naravno da je živa. Samo što se ona svestila od ovog smrada. Dobro, samo živa sam. Sve je u redu. Oprosti, Dijana. Koliko žele očiju. Vi imate puno, ja sam dobila samo jedno žele oko. To uopšte nije smešno. Prestani da se smeješ, eto ti.
Neka imam samo jedno oko, ali je i dalje ukusno. Izgleda da je Mila tužna. Mislim da će je razveseliti moj prank. Nadam se da se neće naljutiti. I ja mislim da je to mnogo smešno. Mila, vidi šta sam uradio? Kako boli? Oko, nema ga više. Šta? Kakav užas! Skloni ga od mene. Šta to radite? Tako ću se ugušiti. Mila, Julie je povređena zbog tebe, ne može da diše. Kako ukusno. Ali odakle je ovdje oko? To je odvratno. Nakon ludog pranka, pojesti ukusno oko je ono što mi treba. Okay. Slažem se i ja jedva čekam da probam svoje oči. Pogledajte kakvi ogromni oči imam. Alex, šta ti čekaš? Sada ću i ja pa jesti tvoje oči. Šta još, sam ću se pobrinuti za njih. Hoćeš li i meni dati? Molim te. Onda i meni, ipak smo prijatelji. Devojke, džabe se trudite, nikome ništa neću dati. Šta se dešava? Previše dobro vidim. Joj, šta je to? Izgledaš cool. Zašto svi imaju toliko slatkiša, a ja samo jedan Twix? Nadam se da je barem ukusan. Hej, nisam je tebi kanta za smeće, pazi gdje bacaš to. Zašto kukaš? Ponašaš se kao mala devojčica. Imam ideju kako da podelim čokoladu na nekoliko delova. Motorna testera će mi pomoći. Alex, nadam se da nećeš ponovo plakati. Eto ti Twix. Samo nemoj nas da zakačiš. Ne trebate mi, ova testera je za čokoladu. To je to. Ja oduševljena sam, ovo je najlepši Twix koji sam ikad jela. Sad je moj red da probam čokoladicu, ali prvo moram skinuti omote. Sad mogu da počnem. Dobro je, čak i predobro, ali nešto nedostaje. Znate li sa čim se čokolada najbolje slaže? Sa mlekom. Hej, zašto sve leti u mene? Ne mogu da zamislim koliko je to ukusna kombinacija. Čokoladno mleko, Twix, pravi čokoladni raj. Ne želim da se čokolada završi. A šta vi gledate? Aleksi, ti bi mogao početi da jedeš? Upravo sam smislio jednu sjajnu ideju. Samo čokolada, to je naravno cool, ali vrlo dosadno. Mnogo bolje izgraditi ogromnu kulu od njih. Nutella će mi pomoći u tome. Wow, Alex, nismo znali da umeš praviti takve kule? Naravno, loše me poznajete. Nadam se da će ova kula oboriti neki rekord. Zaista želim da svi saznaju o njoj. Tako lepo miriše. Bolje da je pojedemo. Hej, šta to radite? Zašto se kula trese? Srušit ćete je? Ne. Ups, Alex, oprosti. Nismo mogli da odolimo. U redu je, spasila me kaciga. Iako mi je žao kulu. Ja ovdje planina čipsa. I sve je to moje. Blago vama. Dobili ste puno čipsa, ja samo jedan mali. Čak ni ne vidim je dobro. To mogu uraditi samo uz pomoć lupe.
U blizini izgleda baš lepo. Mislim da sam dobila vrlo ukusan egzemplar. To treba testirati empirijskim iskustvom. Ukusno je. I vrlo malo. Alex, sad ti? Konačno, taman sam ogladnio. Kobre tako zatvara čips. Ne mogu da ga otvorim. Treba mi pomoć. Tako je bolje. Sad ću da vam pokažem kako se treba jesti čips. Gledajte pažljivo. Hop. To je to. Ukus. No. Da, izgleda da je čips stvarno predobar. Konačno je došao moj red da ga probam. Hej, pazi malo. Izvini, ali ne mogu ništa da uradim. Čips je previše ukusan. Hoćeš li prestati? I onako me boli glava. A mene spašava kaciga. Skoro ne osjećam udarce, ali znam kako možemo je zaustaviti. Treba samo razoružati ovaj dvorac od čipsa uz pomoć auta. Ukusno, ali veoma teško. Samo ne brokoli. A ja sam dobila neko čudno seme. Ukus je odvratan. Ali mislim da znam šta treba da uradim sa njom. Ako posadim zrno i budem ga zalivala, onda će se sigurno pretvoriti u nešto ukusno. Sadiš ti, a patimo mi. Prestanite da kukate. Skoro sam završila. Koliko ću morati da čekam da poraste? A šta vi čekate? Slobodno možete početi da jedete brokoli. Od jednog pogleda mi je već muka. Fuj, kao da mi je mačka popišala usta. Jako smrdi. Moram odmah nešto da popijem. Stani. Taman mi treba vode za moje seme. Ljudi, nešto se dešava. Trese se. Nadam se da je to bezbedno. Jao, Julie uzgajala brokoli za sebe. Da, tvoje žetva ni nešto. Sad moraš pojesti to. Ko me je terao da radim to? Kakvo je, je li ukusno? Nije, odvratno. Prestanite više da se smijete. Mila, sad je tvoj red. Ne želim jesti toliko brokoli. Možda ga mogu baciti? Gledajte, tamo je Mickey Mouse. Gde? Kako vi ste naivni? Sad se moram što pre otarasiti toga. Stani. Misliš da si najpametniji ovdje? Kako da ne? Posebno za tebe uhvatit ću tvoju hranu. Sve sam pojela? Evo onog što si bacila. Mislila sam da smo prijatelji. Prijatelji ne varaju, dakle, prijatno. Stanite. Ko ste vi? Zašto ste došli? Ja sam doktor. Ovo je planirani pregled zatvorenika. A šta je u koferu? Pogledajte. Možda i vas treba da polečim? Neka, hvala. Već vidim svog pacijenta. Je li to on? Ma dajte. Pogledajte ga. Psst, Alex, bolestan si. I ja? Da. Kako mi je loše. Srce me boli i stomak me boli. Šta je sa mnom? Jo, stvarno mu treba pomoć. Uđite. Hvala. Zdravo. Konačno. Jesi donela? Da,
našla sam tvoju malenu. Dvostruko dno me je spasilo. Eto, izvoli. Super, samo što to nije moj prijatelj. Apć. Skloni je, alergičan sam na mačke. Jao, loše mi je. Jao, sad me još i svrbi sve. Juj. Juj, izgleda da je mačka našla sebi drugog prijatelja. Idem da uhvatim tog bezobraznika. Šta je tamo? O, nešto se pomera. Dakle, tu je negdje zver. To nije ono što ste pomislili. Cico, nemoj više nigdje da odlaziš. Izvinite, došlo je do nesporazuma. Idem kući. Ja, ovi lekari. Naći ću ovu drugaricu svih mačaka. Stani. Zdravo, došla sam da uspremam. Moram da vas pregledam. Pa izgleda da je sve okej. Ali nešto ovdje nije u redu. Tačno, pokažite šta imate u kanti. U kanti? Šta to govorite? Pogledajte kako ovdje prljavo. Pustite me, dajte da prođem. Pazi. Misliš da je to sve? Nisam te još pregledala, čistačice. Alex, čao, gledaj brže. Mislim da sam našla tvog ljubimca. Ovaj put sam ga donela u kanti. Da li je ova zlatna beba tvoja? Izvoli. Zlatna? Pa to je riba. Naravno da nije moja. Što? Nemoj da se dereš. O ne, sve sam prolila. Moram hitno da uradim nešto. Ribice, žao mi je, ali nemam drugog izbora. To je to. Šta se dešava ovdje? Čula sam buku. Alex, šta ti je? Izvinite, imam proliv. Joj, zašto odmah nisi rekao? Idemo odavde. Baš nezgodno je spalo. Dobro je. Oho, a ribicama je baš lepo tamo. Jao, kada će već naći mog prijatelja? Stvarno mi nedostaje. Više nikoga neću pustiti. Kija! Dobit ćete svi od mene. Ups. Zdravo, došao sam da radim remont. Vidite, imam čak i kofer s instrumentima sa sobom. Pokažite šta je unutra. Lako. Evo, ovo je sve što mi treba. Stvarno? Čekajte. Dok ste ovdje, možete li mi pomoći? Slomila mi se noga stolice. Naravno, tu će mi pomoći najobičnije traka. To je najsigurnija stvar. Jeste li sigurni? Pa dobro. Pođite sa mnom. Pokazat ću vam šta se tamo pokvarilo. Skoro sam stigla. Hvala, dalje mogu i sama. Ne, to nije sve. Imamo problem u ovoj sobi. Ovdje nema svetla. Morate okačiti sjelicu. Krenite. Eto. Let's go. Da, razumem. Hej, Alex, hoćeš li da uspremiš malo? Obriši barem prašinu. Mislim da treba napraviti rupu ovdje. Sad čim da je napravim? Mislim da će čekić biti taman za to. Ne, neće. Treba mi bušilica. Tako je, sad će sve sigurno uspjeti. Idemo. Šta je to? Zašto tako glasno? Smiri se, rade remont. Pa, rupa je spremna. Ostala je najvažnija stvar da gurnem ljubimca kroz nju.
Nadam se da je prase taj prijatelj o kojem je pričao Alex. Šta je to? Šta se desilo mom prijatelju? Joj. Alex, šta je bilo? Kako si? Šta se desilo? Pitam se šta je video. Jao, je li to svinja sa ušima psa? Jao. Očigledno sam opet pogrešila. Pa dobro, nastavit ću da tražim. Kakav smrad. Vreme da operem cipele. Tišina, beba spava. Došli smo da vidimo našeg tatu. Stanite, prvo dokažite da se poznajete. Da, evo naše fotografije. Pa dobro, onda u redu. Mogu li da se poigram sa bebom? Nemojte, spava. U redu, uđite. Okay. Moj dragi prijatelj. Alex, opet sam ovdje. Zar me nisi prepoznao? To sam ja, Mila. Ovog puta sam ti sigurno donela pravog prijatelja. Pogledaj. Pa, jel to on? Dužo, druže, napokon sam te video. Dođi kod mene, mali moj. Baš si mi nedostajao. Imam poklon za bebu. Eto. Šta? Šta se dešava ovdje? Mila, to je već previše. Konačno sam te uhvatila. Od sad ćeš sedeti zajedno sa Alexom. Jel ti jasno? Molim vas, poštedite me, nisam ja kriva. Htjela sam kako bolje. Kakav užas, jesam li stvarno u zatvoru? Molim vas, pustite me. Ne, lepo se provedite. Ne, spasite me. U pomoć,